U toku današnje emisije Radio Amnezije Filip Car je želeo da pokrene razgovor sa Nenadom Aleksićem Ša o njegovom odnosu sa Martinom Petrović, o kojem svi bruje. Šta se dešava između tebe i Martine, pitao ga je Car. Pa znaš kako, mi smo bili na ratnoj nozi kada je bivša izašla, drčna i mlada, ali u proteklom periodu mi se njen karakter jako svideo. Ona je uvek tu za mene, ja volim kada mi se poklanja pažnja. Svi se pitaju kako mogu sa tako mlađom. Mogu. Ja sam sinoć video da nje nema na žurci, otišao sam do nje, a ona se meni nešto izbrecala, pričao je Ša. Da li ima prostora da uđete u vezu, pitao ga je Car. Ona je super, ali ja nisam spreman za veze. Razlika je velika, stariji sam, nisam se pokazao ni kao iskusan i dobar, tako da nisam spreman za to. Prija mi ovako, ostaćemo drugari, odgovorio je Ša.